Prikupljali smo uglavnom plastične flaše, neki su donosili u džakovima, neki u kesama i znamo da ne treba bacati flaše, da bi se zagađivalo reke, staništa i... Izgledalo jako zanimljivo, ja sam prikupljala više plastičnih flaša i to je nama važno da bi zaštitili našu planetu Zemlje, da bi bila što čistija i lepša.